Poslanička grupa Ujedinjeni glasaće protiv ovog rebalansa budžeta zbog toga što su dva ključna razloga za njegovo predlaganje i usvajanje, a koja vi uporno pokušavate da sakrijete. Prvi razlog je što je energetski sistem potpuno raspadnut zbog vašeg nestručnog i štetnog upravljanja i sada su potrebne gotovo 2 milijarde evra da se obezbede samo zbog toga da građani ne bi ostali bez grejanja. Drugi razlog je što država nema više para za osnovno funkcionisanje, pa sada treba dodatno da se zadužuje za više milijardi evra. I sada, kao što sam rekla, zbog vašeg štetnog i nestručnog upravljanja, ovde nisu prioriteti u rebalansu ni infrastruktura, ni zdravstvo, ni obrazovanje, čak ni privreda, već je ključna stavka nešto što se zove intervencijska sredstva od 286 milijardi dinara, odnosno 2,4 milijarde evra, gotovo 14% budžeta, koje će se najvećim delom koristiti da se zakrpe rupe u Srbijagasu i u EPS-u za kupovinu energenata. Na naplatu su, kao što svi građani vide, iako vi pokušavate da sakrijete, došla nestručna upravljanja, neodgovorna partijska upravljanja u dva velika državna giganta, rekla sam EPS i Srbijagas, i urušili ste ovaj sistem u najgorem trenutku za našu zemlju. Naravno, sistem se nije urušio sam. Godinama, bukvalno godinama smo vas upozoravali da ne može vaš Mićo Grčić da vodi najveću srpsku firmu EPS. Lepo smo vas upozoravali da vaš Mićo ništa ne zna, da jedino u što se razume vezano za struju jeste da pritisne prekidač, da je neobrazovan, da se snašao za diplomu negde u kasnim 40-im, ali niste slušali. I vaš Mićo Grčić nije sam ušetao u EPS, nego ga je tu naravno postavio Aleksandar Vučić. I zato je vaš Mićo lojalan Vučiću, hvali ga. I zato je vama sada potpuno nebitno što će građani Srbije platiti neodgovornost i nestručnost vašeg Mića Grčića milijardi i milijardi evra. Naravno, spasili ste ga, on je sada, nažalost, na novoj državnoj poziciji i funkciji, nećete verovati gde građani, u obrazovanju, ovakav kadar. A građani Srbije će sada plaćati njegov traljavi klijentelizam, Zoranin oportunizam i Vučićev inat što nije hteo da ih smeni kada je bilo vreme. EPS je decenijama bio najveći proizvođač struje, investitor na Balkanu, a danas ste od njega napravili gubitaša i uvoznika. I gospodo, zaista ste postigli rekord. Ono što niko drugi u Srbiji, pa i u regionu nije uspeo, a to je da od najmoćnije energetske kompanije u regionu toliko je bacite na kolena da EPS sada nema ni za plate za zaposlene, nego mora da uzima kredite ili da dobija finansijsku injekciju iz budžeta. Što bi se moglo nazvati, videla sam često, to ljudi komentarišu, izgodno dođe da se ilustruje vaša politika upravljanja EPS-om kao u Alan Fordu, što Grumf kaže, koji izgubi dobitak, dobije gubitak. U međuvremenu je važno reći da država nije ni zaradila, ni uštedila da bi mogla da zakrpi rupe u energetici i u budžetskoj kasi i sada mora dodatno da se zaduži. Vi u članu 2 rebalansa budžeta navodite da je potrebno novo zaduženje od 818 milijardi dinara, odnosno 7 milijardi evra za finansiranje deficita, otplatu dugova i nabavku energenata, što je 193 milijarde dinara, odnosno više od 1 milijarde evra, više nego u originalnom budžetu koji sada menjate. U članu 3 stoji da je javni dug na dan 31. avgusta 2021. bio 28 milijardi evra, a samo godinu dana kasnije
32 milijarde evra, što je povećanje od skoro 4 milijarde evra za samo godinu dana, gospodine ministre. Što je još gore, to je iznos duga koji je bio pre nego što ste nam uputili rebalansom dodatno zaduženje od milijardu evra od Ujedinjenih Arapskih Emirata, Kine, Nemačke i pre nego što ste tražili gotovo 2,5 milijarde evra od MMF-a i 500 miliona evra od Svetske banke. Dodatno, u budžetu se jasno može videti da povećavate već postojeće kredite, pa ćemo za nacionalni stadion da se zadužimo umjesto 250, sada 350 miliona evra, za Moravski koridor 800 umjesto 600, a vidimo da planirate i dodatni kredit za pokrivanje manjka u budžetu od 800 miliona evra. Za to vreme, dok para nema, dok kukate na sva usta kako je neko drugi kriva, samo ne vi, vaša državna administracija se bahati. I toj gramzivosti i pohlepi nikad kraja. Ja ne znam, stalno se pitam, pa kad je dosta? Zadužujete se više nego ikad, a povećavate troškove vaših ministara i vaših kabineta. Znači, potpuno skandalozan podatak je da povećavate budžet kabineta premijerke za više nego duplo, sa 25 miliona na 62 miliona dinara. Još skandalozniji podatak je da Novaku Nediću za generalni sekretarijat povećavate budžet sa 900 miliona na 6 milijardi. Ponavljam, sa 900 miliona na 6 milijardi dinara. Ovo je potpuno skandalozan podatak. I sav taj novac treba da utroši u narednih 45 dana. Dakle, šta će Ana Brnabić da radi sa 35 dodatnih miliona u narednih 45 dana? Što ste joj to dali? Šta će da radi sa tim parama? Šta će Novaku Nediću 5 milijardi više da potroši u narednih 45 dana? Nedodirljivi Novak Nedić. Do sad je bio nedodirljiv za istražne organe, a sada i nenaplativ izgleda. Zašto mu treba dodatnih 5 milijardi u narednih 45 dana? Za neke nove velje nevolje? Za neke nove huligane i batinaše? Za neka nova lažna udruženja? Da se ovim abnormalnim dotacijama finansiraju? Za takozvane gongove? Vaša lažna udruženja, vaše lažne nevladine organizacije. Da li će možda tako da se finansira, na primjer, evo da pitam, nevladina organizacija poput udruženja sudija i tužilaca? Znate ko je predsjednik ove nevladine organizacije? Nenad Stefanović. Čovek koji je istovremeno i predsjednik državnog višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Znači, predsjednik državnog višeg javnog tužiloštva u Beogradu, koji je predsjednik nevladine organizacije Udruženja sudija i tužilaca. Dok celo republičko javno tužilaštvo i više javno tužilaštvo, odnosno tužilaštvo za organizovani kriminal, zajedno imaju 550 miliona, a Novak Nedić ima 6 milijardi. Ili da dodamo i sva ključna javna tužilaštva u Srbiji, sva zajedno, i republičko javno tužilaštvo, i više javno tužilaštvo, i sva ključna javna tužilaštva zajedno imaju 2,5 milijarde. Novak Nedić ima preko 6 milijardi. Pametnom dosta. Idemo dalje. U vreme ovakve svetske krize, kao što vidimo, uvećali su se budžeti kabineta potpredsednika, neki ovde sede među nama. I to su sve potpredsednici koji su ujedno i ministri sa portfeljom. Objasnite mi, molim vas, čemu služe dodatni budžeti od desetina miliona dinara za kabinete potpredsednika i ministara kada već imaju svoje sopstvene resore sa enormnim budžetima.
Ja to ne mogu da razumem, a sigurno sam ni jedan građanin Srbije. Za to vreme na građanima štedite, naravno. Smanjili ste budžet za Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje, subvencije u oblasti nauke i obrazovanja, subvencije u privredi su smanjene, evropske integracije za 40%, učenički standard je smanjen, studentski standard je smanjen, stipendije mladim talentima su smanjene i tako dalje. I nije tačno ni da rebalans usvajate zbog povećanja penzija, pošto je podrška za isplatu nedostajućih penzija iz budžeta smanjena, gospodine ministre, sa 101 na 89 milijardi dinara. Hvalite se čitav dan ovde povećanjem prihoda. Povećanje prihoda je gotovo isključivo posledica, ne rezultat, nego posledica inflacije. To su moje prethodne kolege već ponavljale, to vam je juče u lice rekla i struka ispred Fiskalnog saveta. Vi to uporno negirate, ali znate šta, da vam kažem neke najosnovnije stvari. Mimo stručnog ili nestručnog čitanja budžeta, ljude ne zanima inflacija u vašim procentima. Ljude zanima obične ljude, ne povlašćene ljude, ne privilegovane ljude. Zašto cena hrane ide u nebo u poslednje dve godine, dok su plate za to vreme porasle samo 17%, a penzije 12%. I kako se zapravo zove to kada cena hrane skače za gotovo 100%? Kako se zove kada imamo najskuplje gorivo u regionu? Kako se zove kada samo u Srbiji dizel košta 23% skuplje od benzina, iako je proizvodnja 22% jeftinija? Isto u vreme vaših 90-ih, to se zvalo, gospodo, ratno profiterstvo. I sada se ponovo krijete iza rata. Kako se zove i to kada vam država odredi minimalac od 40.000 dinara, kada prva u državi i sama prizna da bi mogla tek nekoliko dana da živi od tog novca, a onda te ljude sa minimalcem država praktično prinudi da se zadužuju kod komercijalnih banaka u keš kreditima samo da bi skrpili kraj sa krajem, da bi deci kupili udžbenike ili jaknu za predstojeću zimu. To se, gospodo, zove u običnom narodu dužničko ropstvo, a ne ekonomski tigar. Pa minimalna satnica rada je, poštovani građani, 201 dinar. Jeftinija od litre ulja. Toliko o tigru. Hoću da pomenem još i da je Hrvatska, na primer, već uvela, ima besplatne udžbenike, a od januara uvodi besplatan obrok u školi. Mi iz Stranke slobode i pravde vam to predlažemo već 3 godine. Nije politička stvar. Osnovna je stvar, egzistencijalna, razumljiva za sve. A vi i dalje ne želite da date 170 miliona evra za besplatne udžbenike za sve osnovnoškolce u Srbiji i besplatan obrok, nego treba da svedočimo kako deca padaju u školi u nesvest od gladi, kao u Kragujevcu, kada smo nedavno bili. Zašto za decu nema para? Zašto? Nema za pomoć roditeljima. Ovde nam predstavljate dualno obrazovanje kao epohalnu stvar, kao razvoj. A vi zapravo tih 15-godišnjaka činite najjeftiniju radnu snagu i činite od njihovog ranog detinjstva socijalne slučajeve koji nikada više neće moći da napreduju. U tome je problem. I kada ćete shvatiti da samo ulaganjem u obrazovanje može da se sačuva i ova zemlja i ovaj narod i da je to najveća kapitalna investicija koja treba da nam svima bude osnovni zadatak? Ili, da pomenem i ovaj deo, naravno, umesto da imamo sada PKB koji bi hranio pola Beograda u ovoj krizi, vi ste prodali vašim arapskim prijateljima u bescenje PKB da bi se sada tamo gajila trava. I na kraju,
Hoću da citiram mog kolegu Dušana Nikezića, koji je jako lepo sve sročio u nekoliko rečenica i sve staje zapravo u te njegove reči. I kaže, tako krene, šta će nam PKB i krave, uvozit ćemo mleko. Šta će nam ugalj i elektrane, uvozit ćemo struju. Šta će nam proizvodi i firme, uvozit ćemo investitore. Šta će nam plati radna mesta, uvozit ćemo radnike. I onda nas jednoga dana više nema. Takva će biti i vaša politika u koju ste dobrano zagazili i to je razlog zbog kojeg moramo da se odupremo i ovakvim rešenjima koje nudite i zbog toga će poslanička grupa Ujedinjeni, koju čini Stranka slobode i pravde, Pokret slobodnih građana, Sindikat Sloga, Pokret za preokret i nestranačke ličnosti glasati protiv ovog budžeta, a isto tako ćemo sa naša 34 amandmana pokušati da intervenišemo i utičemo na ovaj budžet da bude što pravedniji i korisniji za građane, a što manje za ovu vlast koju i dalje smatramo štetnom, nestručnom i pogubnom za budućnost Srbije. Hteli ste repliku da odgovorite na ono mleko iz 2010. Izvolite. Hvala, ne samo na to mleko. Ministar Mali je osnovni lapsus više puta učinio, pošto sve vreme dogovori u njihovo vreme, valjda misli u vaše vreme, ministar Mali. Kada poredite situaciju u EPS-u i da ste zatekli ovako loše stanje ili dovoljne preduslove da do ovakvog kolapsa dođe, potpuno grešite. Vi se sigurno dobro sećate da je 2016. godine u budžetu Republike Srbije ostavljeno 400 miliona evra od strane EPS-a, iako je uprava bila postavljena takođe od Srpske napredne stranke, ali je to ipak bio, koliko god se ne slagali politički profesionalni menadžment. Nakon toga dolazi vaš Miću Grčić i bukvalno upropaštava sve, tretirajući EPS isključivo kao partijski kolaž za partijske kombinacije. O tome se radi. I 3 godine smo vas upozoravali na to. Uvedite profesionalni menadžment i spasite što se spasti može. Što se tiče citiranja State Departmenta i pohvala kako vam je budžet transparentan, pa lepo vam je juče na sednici Odbora za financije rekao gospodin Petrović, bili smo zajedno svi, odmahnuo čovek rukom i kaže, ma pustite šta piše i navodi State Department ranije. Ovaj rebalans i budžet vam je netransparentan. I lepo je rekao čovek, tamo ovde nema priliku, nije sada tu da vam isto odgovori. Dodatno moram da kažem da sam skandalizovana informacijama koje ste iznali na moje pitanje, na šta će Novak Nedić da utroši dodatnih 5 milijardi dinara u 45 dana, a vi ste onda nabrali verske objekte, autoputeve i objekte u zdravstvu. Jel se to finansira iz generalnog sekretarijata vlade? Jel se to finansira iz generalnog sekretarijata vlade? Što onda niste naveli? I ovim završavam i niste nam rekli zašto je povećan ili dupliran budžet predsjednici vlade. Evo, stvarno me zanima na što će Ana Brnabić da utroši 35 miliona u ovih 45 dana. Hvala vam.